Sandra, vama ću makarone, a njima ću jaje. Sad ću da imam koliko ima. Gdje je Viktorija? Pitaj Sandru, nek ti daj, nek ti dodaješ dva. Nerviraš me, tako me iznerviraš nekim situacijama, mi dođu... A što? E da te zakoljam. A što? Kulim ti se. Što te iznerviraš? Zato što si bezobrazan. Aj, gledaj, ovo sam stavio ovde. To karakteriše tebi. Ajde, ti prvi. Oštar ti je zoom. Nerviraš me. Ajde, donesi. Ajde, donesi pa da pravimo. Neću. Onda nećemo. Šta sam prosila? Ju, Bože, ja se izvinjam. Daj, daj. A kad stoji putno? Šta hoćeš da ti donesem? Ma samo da razmogu ovog. Šta ćeš da donesi? Donesi ništa, ja ću. Kako ćeš ti doneti? Kako ćeš ti ući tamo? Ma budi tu, aj budi, samo čuvaj. Tiganj i ova šerpa. Ili ćeš jednu kesu i dve kesu? Pa nemam pojma. Ne. Ma jednu. I evo ti ovo, stavi sad ću tamo. Čime da operam ovo? Ovo, tiganj. Sandra je malo preprala sa nečim. Šta, hvala? Aleks, imaš upaljač? Nemam. Četiri za čorbu jedna. Dva.